Enthusiasm, enthusiasm. E, dragi moji, na kraju ovog predavanja sledi velika pauza za ručak, dakle doći će ovde neki sendviči koje pa ćete naravno svi moći da se poslužite i onda ćemo nastaviti u drugom bloku dalje. Nevena, tu je Nevena. Dobre. Nevena će nam pričati o transparentnosti i zaradu u IT-u kroz prizmu jednog velikog istraživanja koje je na tu temu radila njena kompanija Fishing Bucket, tako da Nevena, izvoli. Hvala, Nino. Čujem se. Cool. Ja sam izgleda jedina donela papir ovde. Prvi put uopšte predajem na nekoj konferenciji, vidjet ćemo možda i poslednji put. Tako da, hajde da napravimo nešto dobro. Zeleno je napred, crveno je nazad, je li tako? Cool. Dobro, mislim da je Vladimir napravio dobar uvid kada je spomenuo upravo i plate. I govorio je tada upravo i o toj transparentnosti unutar kompanija, a da je vezana negde za plate. Ako bismo se nadovezali znači, na benefite, upravo je i to ona sledeća stvar o kojoj ću ja danas pričati. Pre toga, čisto da se predstavim, ja sam Nevena. Ja sam senior specijalista za akviziciju talenata u Fishing Bookeru. Narodski bi to rekli regruter, jel da? I negde na svojoj poziciji već zapošljavam, da kažem, primarno talente iz IT industrije. To su najčešće inženjeri, produkt menadžeri, dizajneri i tako dalje. Kako znam, od kada se bavim ovim poslom, ja uvek dobijam jedno pitanje. Da li su inženjeri fair plaćeni? Da li su mene platili onoliko koliko sam zaslužio ili zaslužila? Šta imamo još? Imamo deo, da li ja uopšte vredim više i kako ja da znam koliko uopšte treba da tražim platu kada odem negde na razgovor za posao. Mi u Fishing Bookeru svake godine radimo reevaluaciju, plata na nekom godišnjem nivou i tada se bavimo upravo istraživanjem i analizom zarada u okviru IT industrije. Kada pogledamo upravo celu tu priču, imamo tu jedan cilj, a cilj nam je upravo da fair plaćamo svoje zaposlene, jel da? Fair nam je da naši zaposleni dobijaju ona primanja koja mi smatramo da su dobra, a također nam je negde i cilj da budemo, da kažem, negde u top 10% kompanija koje najbolje plaćaju na našem tržištu. Mi smo negde krajem prošle godine pokrenuli ponovo to istraživanje i tada smo ušli u celu priču analize tržišta, analiza plata i ostalo. Kupili smo jedno istraživanje i tu nam je negde bio cilj da prosto vidimo gde smo sada, šta se sada dešava, koliko treba da povećamo plate ili ne. Dok sam radila na toj analizi, naišla sam na istraživanje koje je sproveo Strahinja Todorović. Vezano je bilo za analizu plata dizajnera u Srbiji, pretežno oslanjajući se na IT industriju. Nas je to poprilično inspirisalo. I negde smo odlučili da je možda sasvim super ideja da i mi uradimo to istraživanje i da negde i mi probamo da se fokusiramo na više pozicije, na više oblasti u okviru IT industrije u Srbiji i da radimo to. Sad, neko bi rekao, ko ste uopšte vi da to radite, jel da? I što bi se uopšte neka firma bavila istraživanjem plata i pokušavala tamo na tržištu nešto da priča o tome. Mi smo imali u celom tom momentu negde dva cilja. Prvi cilj jeste nam bio da steknemo uvide u uopšte stanje na tržištu, da vidimo kako to izgledaju plate, šta se dešava sa tim, kuda idemo i ostalo. A drugi cilj nam je bio upravo da negujemo i onu kulturu koja je unutar naše kompanije. Negde nam je bila želja da podstaknemo veću transparentnost u industriji. Također nam je želja da negde zaposleni, ali i menadžment takođe više radi na transparentnijoj komunikaciji i da negde možemo da zajedno donosimo neke informisanije odluke i ostalo. S tim u vezi, samo vidim šta mi je drugi slajd. Evo ga. Tako je. Mi smo se negde nadali da će upravo i ti rezultati postaći te neke otvorenije i informisanije odluke.
Također i da ti razgovori ne idu samo od strane menadžmenta, nego da imamo i od strane zaposlenih neke stvari. Tako da odlučili smo se negde da mi kao kompanija krenemo da radimo na tome. I ono što nam je bilo super jeste što smo imali celu ekipu in-house. To nam je bila olakšavajuća okolnost, tako da smo Neda, data analyst, Filip i Iva kao dizajneri i Peđa kao WordPress developer krenuli u celu akciju i počeli da upravo radimo na tome. Generalno smo imali neke, kao tim, razne nedumice, razne bojazni, nismo znali upravo u što se upuštamo i sa čim ćemo se susresti na kraju dana. Problem nam je bio da razmislimo da li ćemo i uspjeti i kako ćemo uspjeti da dopremo do što većeg broja ljudi, jel da? Jer na kraju dana, ako i mi imamo neki mali broj podataka, šta ćemo raditi sa tim? Samo da se vratim korak unazad, recimo istraživanja koje smo mi kupovali, koje su vezane za upravo te plate, jesu uvek imala jedan problem, mali broj uzoraka. Jer šta ja mogu da radim i kakvu informisanu odluku da donesem ako imam, na primjer, 25-30 PHP developera? To možemo da zovemo i negde slučajnim uzorkom na ulici. Tako da, upravo zbog toga smo mi krenuli sa celom pričom, ali smo i mi se plašili upravo toga šta ćemo da radimo ako ne dobijemo onu magičnu cifru koju smo mi želi, a to je pre 4000 plus ispitanika. Kada smo izbacili anketu, negde smo se susreli sa već dva neočekivana problema. Prvi problem nam je bio, ej ljudi, vaša anketa nije tako anonimna kao što vi mislite. Nismo uopšte razmišljali o tome. Ispostavilo se da kada koristiš više filtera, s obzirom da mi delimo apsolutno sirove podatke svih ispitanika, i kada koristiš više filtera, možeš nekako da shvatiš o kojoj kompaniji je reč. I mi smo uzeli taj feedback jako ozbiljno, pogledali, shvatili da u stvari stvarno ukoliko se baviš time, možeš da dođeš do toga. Izbacili smo pitanja koja su bila diskutabilna i nastavili smo dalje sa anketom. Time smo obavestili celu zajednicu kako funkcioniše. Osim toga, druga stvar jeste bila da već u komentarima prvog, drugog dana, mislim da je to bio već drugi dan, to je bilo prošle godine, pa malo me sećanje i godine, napuštaju, bilo je da mi u stvari nemamo project management kategoriju. Što je nama bilo, uopšte nismo razmišljali o tome. Međutim, vodili smo se time da ukoliko imamo toliko ljudi koji su voljni i željni da imaju i project management kategoriju, hajde da uvrstimo i to. Tako da smo nekako kao cross-funkcionalni tim koji prvi put radi nešto, koji prvi put u stvari sarađuje zajedno i radi nešto uopšte čemu nema pojma ništa, bili mogu da kažem onako poprilično agilni da možemo da nastavimo i da radimo dalje na svemu tome. Osim toga, podelila bih sa vama da smo recimo nailazili na nerazumevanje publike, hajde da kažemo tako, po pitanju našeg motiva da se bavimo ovim. Što vi to radite? Zašto uopšte vi radite? Koje su vam uopšte, koji je vaš cilj? Da li želite da saznate koliko zarađuje osoba u kancelariji, iz kancelarije pored vas, ili vas šta vas zanima? Da li hoćete onda da i vi plaćate isto kao tu osobu ili šta vam je uopšte cilj? Dala bih recimo primer Spasićev, recimo kada sam njega pitala da, on je jedan od osnivača Hipspace-a, kada sam njega pitala da na svom LinkedIn profilu podeli našu anketu, on je rekao, evo citiram, da preskačem ovaj put, ne vidim način kako će podaci biti upotrebljeni, analizirani, ko će to raditi, zašto i kako. I nama je to bilo okej. Okay. Mi smo shvatili da mi nismo bili dovoljno, nismo dali dovoljno konteksta, da nismo bili dovoljno otvoreni i da nismo bili glasni. Mislim da nam je to bila jedna od grešaka, da nismo bili dovoljno glasni pre lansiranja ankete šta je ono što mi u stvari želimo da postignemo. Ja bih svakako o ovome mogla da vam pričam još neko vreme. Ukoliko neko od vas recimo želi da uopšte radi ovu anketu opet, tu sam, mogu da vam podelim sve naše greške koje smo imali,
tako da vama skratim vreme kada budete radili na tome, ali mislim da smo svi tu negde opet i zbog rezultata. Što se tiče rezultata, vidite, nije 4000, na kraju smo imali 2693 ispitanika. Na prvu loptu, malo smo se razočarali. Baš smo hteli više. Šta smo mogli da uradimo drugačije? Ali to je sve bilo. To je sada već iza nas, zato što smo mi zatvorili anketu. Upravo ti ispitanici su bili vezani za oblasti inženjeringa, data, QA-a, dizajna, product managementa, project managementa i HR-a. Mi smo pozivali organizacije da nas podrže i da dele svoju našu anketu. Pozivali smo pojedince. Nismo toliko influencere što ćemo raditi sljedeći put, da nam podrže anketu i da prosto dođemo do te neke cifre koja je nama stvarno bitna. Ali opet, mislim da nismo loše prošli. Sa tim ispitanicima imali smo, samo da pogledam i taj deo, 1121 inženjera. Kako smo u stvari uopšte pristupili analizi svega ovoga, jeste tako što je Neda uzela sve podatke, ubacila u Python i krenuli smo redom. Čistili smo podatke, izbacivali smo neke odgovore koji stvarno nisu bili relevantni i zatim smo kroz više i više iteracija dolazili do nekih zaključaka. Uspevali smo da uočimo trendove, ali smo također uspevali da uočimo i neka odstupanja. Ovo što vam sada pokazujem jesu upravo ispitanici koji se odnose na engineering oblast. Zašto pokazujem engineering? Zbog toga što imamo najveći broj ispitanika tu. Malo ovo imamo i majice We Love IT, tako da mislim da tu negde imamo i smisla. Jel? Što se tiče ovog broja ispitanika, kao što vidite, lead i principal jesu poprilično male brojke. Kada kažem principal, tu spadaju i arhitekte, bukvalno ljudi koji su baš na seniornom nivou, ali nisu CTO-vi, nemaju menadžerske pozicije. To je isto bitno da napomenem. Što se tiče toga, tu smo negde gledali da, iako možemo da donesemo neke zaključke, nismo toliko sigurni da su to toliko relevantni. Tako da vas molim da, i ako gledate i kada budete gledali celu anketu, uzmete te stvari sa određenom dozom opreza, tako da kažemo, ali svakako i mi smo to napomenuli u celom našem sajtu. Ako pogledamo, recimo, ovaj sljedeći slajd. Ovaj slajd nam govori upravo podelu po nivoima senioriteta za inženjere u IT industriji u Srbiji. Imamo juniore, mediore, seniore, lidove i principale. I ako se tu negde zadržimo i pogledamo, ako se tu negde zadržimo i pogledamo, ono što mogu da vam kažem jeste da naše istraživanje, osim medijalnih, pokazuje i top 10% najviše plaćenih i najmanje plaćenih inženjera u IT industriji. Ono što je nama bilo zanimljivo i što ja to sada mogu da podelim sa vama, recimo jeste da medijalna plata bilo kog od senioriteta se negde poklapa sa 90. percentilom narednog senioriteta. To je obrnuto. To nam je bilo jako zanimljivo da uočimo taj trend, da prosto nam govori negde da kompanije drugačije uspostavljaju svoje rangove, da kažem tako, i da negde ti platni razredi koji postoje tu umeju dosta da variraju. Sa druge strane, ako vidite recimo senior, ovdje u našoj anketi se ispostavilo da jedan senior ima 7 godina iskustva. Ako pogledamo tako, neki senior može da ima vrlo i 5 ili 8 ili 9 godina iskustva. Tako da sve te stvari itekako utiču na ukupnu platu, na medijanu, na 90. ili 10. percentil upravo ovog istraživanja. Još jedna stvar koja nam je bila interesantna, a to je da činjenica da recimo 90. percentil seniora koji je 4.500 evra,
se nekako poklapa ovde. I onda smo se zapitali, ma nema šanse, kako je moguće. Mislim, ovo je arhitekta, ovo je osoba koja ima 12 godina iskustva. Hajde da vidimo šta se tu dešava. I onda kada malo pogledaš bolje, shvatiš da upravo možemo lako da donesemo pogrešne zaključke ako nemamo dobar broj uzorka. Zašto? Mi smo imali jako mali broj arhitekti principala. I upravo zbog toga ne možemo da donesemo toliko validne zaključke, u smislu da se čvrsto držimo tih stavova da je upravo svaki principal zarađuje 4,5 ili senior ovako. Pre nego što pređem na sljedeći slajd, vola bih samo da čujem da neka podigne ruku onaj ko misli da recimo su full stack inženjeri plaćeniji od možda front-end, back-end ili nekih drugih inženjera. Niko. Zanimljivo. A, dobro. Eto. Mislimo isto. mi nismo imali baš toliko znanja o tome i mi smo krenuli negde sa pretpostavkom da upravo full stack inženjeri, jer jel te obavljaju više stvari, jesu plaćeniji od front-end ili back-end inženjera. I nas je ovo jako iznenadilo. Iznenadila nas je činjenica da su plate jako, jako slične i da prosto ne postoje neka velika odstupanja. Nemamo nešto gde možemo da kažemo, hej, full stack jeste stvarno plaćeniji. Sada, dolazimo do još jednog zaključka. Mi smo u ovoj anketi isključivo gledali full time zaposlene i zaposlene po ugovoru o radu. Naravno, predstavljam vam neto plate, to sam skoro zaboravila da kažem na početku. Što se tiče toga, možda je pretpostavka, ali to je opet naša pretpostavka, da li full stack inženjeri više rade kao freelanceri? Da li se možda više upuštaju u te neke preduzetničke vode ili možda više rade upravo nad nekim tako projektnim nivoima i onda na tom slučaju ne rade kao full time zaposleni. Tako da, generalno, naša ideja od koje smo mi krenuli jeste da su oni plaćeniji, ali eto, ispostavilo se da to u stvari i nije tako tačno. Mi smo osim ovih plata istraživali i neke druge stvari. Istraživali smo koliko zarađuje inženjer koji se bavi razvojem mobilnih aplikacija. Istraživali smo koliko zarađuju CTO-ovi, koliko zarađuju head of engineering, koliko zarađuju product designeri, koliko zarađuju PM-ovi, regruteri, jel? I ostale oblasti. Generalno, ja bih o tim ciframa mogla da pričam dugo. Iako je prošlo to istraživanje, negdje još uvijek se oslanjamo na to i mi smo naše plate također na osnovu i ovog istraživanja i nekih drugih stvari kalibrisali. Šta smo mi u stvari zaključili iz celog ovog istraživanja? Prva stvar koju smo zaključili jeste da je kriza uradila svoje. Ceo ovaj period krize se ne ogleda samo u tome da su plate možda, da taj trend nije takav kakav smo mislili da jeste. Cela kriza je učinila da također primećujemo da postoji povećan broj prijava za pozicije svih senioriteta, da otpuštanja, zatvaranja kompanije i ostalo, sve je to nekako doprinelo da upravo ovaj trend rasta plata bude negde stabilniji, mogu tako da ga nazovem. Nekako vidimo da su se plate stabilizovale dosta i da je rast ove godine manji. Dalje postoji neki rast od 7 do 10%. Ali ako uporedimo i pogledamo kako je to izgledalo 2021. To je daleko, daleko drugačije sada. Sa druge strane, još smo zaključili da generalno mi smo bili na neki način iznenađeni reakcijama menadžmenta kompanija kada smo izbacili anketu. To je ono što delimo i što smatramo da je sasvim ok. Mnoge kompanije su prosto nekom cenzurom zabranile da se ova anketa popunjava. Nekako nije gledano blagonaklono na to da iako bi pojedinac probao da popuni,
dobijali bi packu, da kažem tako, jel? Tako da, neću da kažem da nas je smorilo to, samo prosto smo negde postali i mi svesni toga da smo mi kao industrija mnogo daleko od potpune transparentnosti na ovom celom tržištu. Verujemo da možda neki zakon bi uopšte to uspeo da omogući i da te plate budu transparentne svuda, ali trenutno smo daleko od toga. Generalno, zašto mi ovo želimo da radimo? Zato što upravo se vodimo i dalje onim što sam rekla na samom početku. Mi želimo da fair plaćamo svoje zaposlene. Delim vam link ka samoj anketi. Ako neko nije do sada pogledao, može slobodno da otvori i da pogleda anketu. Ja sam tu za pitanja, a mi u Fishing Bookeru planiramo da radimo ovo i ove godine. Dosta smo naučili, svašta nešto smo prošli i verujemo da ćemo sljedeći put sa tim greškama koje smo imali, da sada mnogo, mnogo, mnogo bolje pristupimo svemu, a na kraju i samom istraživanju i da dobijemo mnogo veći odziv nego što smo prošli put. Hvala. Ja nema. Super je bila prezentacija, svaka čast. Htjela sam samo da pitam, pošto Fishing Booker u oglasu stavlja otvoreno plate, da li vam je to donelo više kandidata u odnosu na pre nego što ste krenuli sa tom praksom i da li misliš da je zbog toga vama bilo lakše da pokrenete cijelu inicijativu? Hvala ti. Nije nam donelo više kandidata to što smo delili plate u oglasu. Ne donosi nam i dalje. Ono što nam donosi jeste da svaki put kada se mi kao osobe koje se prvi put, koje su u stvari lice kompanije koje se prvi put susreću sa kandidatom, uvek dobijemo tu pohvalu na nivou hej, baš mi je super što imate taj opseg plata zato što znam na što mogu u suštini da računam. Odgovor na ovo drugo tvoje pitanje jeste da. I tekako nam je olakšalo, zato što kada smo pričali o tome, da, mi smo transparentni unutar kompanije i također delimo svoje plate van kompanije. Zašto onda tu svoju, taj deo naše kulture uopšte ne proširimo i dalje? Na neki način mi vraćamo zajednici ovo, zato što smo mi ovo uradili besplatno i ne planiramo nikada da ga prodajemo. Tako da, u suštini da, to jeste nama i tekako olakšalo. I omogućilo da nekako budemo otvoreniji ka tome da uopšte istupimo i da radimo ovakvo istraživanje. Ćao Nevena, sve pohvale na prezentaciji. Želim da se zahvalim na vašoj upornosti tebe i tvoga tima. Ja sam još davno video ovu anketu i video sam rezultate i ono pokrenulo je dosta diskusije što je dobro za jedno tržište. I ono što želim da pitam, da li ste možda razmišljali da uključite i neke druge parametre, ne samo neto platu, nego ono total compensation, što ulazi i equity, stock, opcije, akcije, na kraju bonuse. Jer tako je tržište da dosta ljudi, mislim, taj bonus i akcije je dobar deo plate i to se razlikuje od firme do firme. Hvala. Hvala ti. Pa svašta smo mi nešto razmišljali, iskreno. Imali smo mi znači, razne ideje, samo što nismo imali znanje. I prosto ne mogu da kažem, hej, uključit ćemo equity, uključit ćemo neke druge stvari, a mi u stvari ne znamo kako sa tim da raspolažemo. Nismo znali u što se upuštamo. I nismo znali šta je ono što će da se desi na samom kraju. Odlične su ideje i jeste nešto što mogu da, što ću da stavim recimo na papir i da negde kada u septembru krenemo da razmišljamo o ovome ponovo, da vidimo na koji način mi uopšte to možemo da dobijemo i kako možemo to da analiziramo na kraju dana, jer opet analiza podataka meni nije jača strana. Moramo da imamo naše analitičare koji će upravo da nam kažu hej, to ti je moguće, to nije moguće, ali svakako je super stvar i mogla bi da se proširi i tekako na mnoge stvari. Ćao, Snebena, ja sam htjela da pitam da li ste možda razmatrali da negde predstavite podatke kroz gender,
da li možda postoji neki gender gap u, ne znam, plate kod seniora između muškaraca i žena. Mislim, to je, jel te, goreća tema, ali iskreno uvek me zanima. Jer ja sam rekrutirala ljude i u suštini nekad se ispostavilo da se, eto, žene, nažalost, i manje cene kad pričaju kolika plata očekuju, pa mene zanimalo da ste možda uzeli u obzir taj podatak i samo još nešto, da li ste možda imali neke kvalitativne podatke, da nisu kvantifikovane kroz brojeve, nego da, eto, recimo u Srbiji ima dosta preduzetnika. Da li ste možda ispitivali da li ljude rade u kompaniji ili su preduzetnici, čisto neke podatke plus kako bi ovo dobilo još više na težini? Da. Što se tiče tvog prvog pitanja, mi imamo na svakom, za svaku oblast smo prikazali upravo gender. Nažalost, da, stoji da, stvari ne nažalost, neki trend da su inženjeri pretežno muškarci stoji i kod nas, da su u HR-u pretežno žene i tako dalje. Postoji taj trend. Sa druge strane, mi nismo tada ulazili u analizu prema polu. U smislu, mi smo prikazali koji je odnos, ali nismo ulazili u analizu i to nam je negdje ideja za naredno istraživanje da vidimo. Znam da je Strahinja, kada je radio za, vezano za istraživanje za dizajnere, da je u stvari njegova ideja i zašto je on krenuo to, na tome da radi, upravo bila to što je njegova drugarica bila manje plaćena u odnosu na njegovog druga, a bili su na istoj poziciji. I to je ono što je u stvari njega trigerovalo da radi to istraživanje, tako da je on i prikazao te stvari. Mi stvarno nismo imali vremena ovog puta da se time bavimo, ali svakako planiramo. Što se tiče kvalitativnih podataka, to nam je bilo no-no. To je nešto što nismo htjeli. Imali smo feedback deo, ko želi može da ostavi. To nam je bilo onako svetli deo dana, prosto da pročitamo komentare ljudi. I na pozitivan i na negativan način, iskreno. Ali što se tiče preduzetnika i svega toga, mi smo sve to imali kroz anketu. Znači, mi smo kroz anketu ispitivali da li radiš puno radno vreme, da li se baviš, da li radiš u kompaniji koja ima sopstveni proizvod, koja je u outsourcingu i ostalo. Zatim smo imali isto tako da li si preduzetnik, da li možda si jedno i drugo. Sve apsolutno to smo imali, ali na kraju dana imali smo mnogo veći procenat, što nam je bilo negdje logično, zar ne, da je mnogo veći procenat upravo ljudi koji rade u ugovoru o radu. Tako da, što se tiče preduzetnika i ostalih, imamo sve te podatke. Ukoliko ti je recimo interesantno, uvijek možeš da odeš na naš sajt i tu imaš bukvalno link ka spreadsheetu i možeš da se igraš do mile volje, otprilike sa tim. Tako da, eto, to je otprilike nas. Tako je. Jesmo. Šta to znači? Potpisnici ste? Nismo potpisnici. U kom smislu? Da, mislim, Strava je ovo što radite. Da, da. Ono pitanje, mislim, to je generalno sad u trendu. Svaka vrsta istraživanja, statistike i tako dalje, sve to lepo što vi radite. Iz ugla IT-a, iz ugla pojedinaca i tako dalje. Ali, s druge strane, ne znam samo da li vas je neko pitao, svi ti podaci negde mogu da se zloupotrebe na tržištu, pa me samo zanima kako radite zaštitu tih podataka, budući da vi radite sa konkretnim ljudima, konkretnim profesijama i tako dalje. Na koji način štitite podatke? Da, meni bi bilo zanimljivo da čujem na koji način može da se zloupotrebi. Volela bih da idem na drugu stranu, s obzirom da nam je negde anketa anonimna i to nam je, da kažem, omogućilo. Drugo, ljudi kada popunjavaju samo anketu, oni su saglasni da upravo njihove podatke, nego da ono što popune je javno. Mi osim toga, ja stvarno ne znam ko je popunio anketu. Mi nemamo nikakav uvid u to ko je popunio anketu. Ali da kažem da imamo napismeno negdje GDPR approved, nemamo. Ok, to je zanimljivo da razmišljate u tom pravcu, zato što danas, generalno na američkom i europskom nivou, vi kada kažete da radite anonimnu anketu iz ugla IT-a, ako god u IT-u, mi znamo da tehnološki anonimnost je danas vrlo jedna relativna stvar. Ja znam vašu IP adresu, mogu da znam ime i prezime, vaše podatke i svašta nešto. Tako da u suštini mislim da
čisto eto, negde da zaštitite sebe u budućnosti, zato što ne daj Bože neko da to hoće da zloupotrebi što niste, može da pokrene niz ovih pitanja i on može biti upravo. Isti taj problem, recimo sad, ima ChatGPT koji kaže, on se zove OpenAI, on koristi podatke, ali sada je krenulo niz nekih ono tužbi. Da, vi kao kompanija, vi znate, dajete rješenja, ali vi koristite naše podatke. ChatGPT nije napisao, nije izmislio to, nego je pročitao na mom sajtu, na vašem web sajtu i to koristi. I sada je to pitanje vrlo aktualno na američkom sudu, tako da toga morate začuvati. To je onako jedan prijateljski savjet, pošto sam iz oblasti AI, pratim šta se dešava Hvala na tržištu. To mogu budu neskojene pitanja. Cenim inicijativu, namera je super, ali u isto vrijeme teren je veoma... Liza, pa čisto je to da. Mogla bih da popričam posle s tobom o tome, da vidimo šta smo mi uradili i šta bismo mogli bolje, ali sjajno, hvala ti. Hvala. Imamo i legal, imamo ceo legal tim. A vreme je isto? Da? Ima nas gladnih ovde. Dobro, predavačica je gladna, znači moramo da završavamo. Hvala. Hvala.